početku je bio rt Oluja. Dogavidevši njegov trgovački potencijal, portugalski kralj nije krunisao rtom dobre nade. Nakon Oluja i turbulencija, koje sa sobom nosi plovidba zvana Novi početak, pred mladim čovekom iz srca Šumadije, Južna Afrika se pojavila kao zemlja nove nade u kojoj će potencijal koji poseduje dobiti svoju potvrdu. Ja sam bio u vojnoj školi u Splitu, onda sam se vratio u Srbiju. Bile su dani kakvi jesu i došlo je vreme da izgubili smo radnju u Trogiru, izgubili smo radnju u Hrvatskoj, nismo potpisivali te, kako se zva, te njihove domovnice ili već šta je bilo i onda je došlo vreme da se traži neki normalan posao, jer u modi je tad bio neki šverc, a mi nismo vaspitani da budemo šverceri. I onda sam otišao u nemački konzulat ili ambasadu, ja mislim, u Knez Miloša, da. Bio je red i gužva i ja nisam mogao sebe da vidim da stojim u tom redu i krajnje ponižavajući akt. I onda sam pitao ili ima negde da se ide iz ove zemlje i oni su rekli može u Južnu Afriku. Francuskoj 5 je bio tada takozvani Golden Phoenix. Otišao tamo, lepo. Sve sređe, nema gužve, kafa, sve ostalo i tako i bi. Znači, odluka je bila donesena u 2 minuta možda. Nisam imao nikakvu ideju o Južnoj Africi. Nešto smo verovali, to je apartheid, to crnci, vlastnici, robova, belci i to tako u stvari. Došao sam u grad gde je kao Bronx, u centar, pošto mi idemo po navici u centar grada, a u centru grada ne živi niko normalno, svi žive okolo po nekim suburbsima ili kao što je ovo, po krajevima. I ja sam se samo pitao gde su ti belci što maltretiraju ove crnce. Taj prvi dan kad sam došao, jednostavno nisam vidio belog čovjeka, pa je bar jedno ljudan. Normalno, onako, krajnje divlje i kako već izgleda centar Johannesburga, ali to je to, nije bilo neke, nema nazad sad. Imao sam informaciju da je crnački taksi jeftiniji, ali ja sam podrazumavao da je to crnac koji vozi taksi, u stvari to je kao mini bus koji sam ja te kasnije saznao, to je ko sam na aerodromu ja gledao koji je taksista koji vozi crnac zbog limitiranih fondova finansijskih i onda u centar grada, u hoteli, tako je počelo. Bez i nisam znao nikoga, niti sam ikoga upoznao. Niti bi ko sačekao na jedno. Ali sam imao 24 godine, tako da sve je moguće. Poput Remarkove romana Noć u Lisabonu, klasičan emigrantski hotel. I ljudi koji su iole imali para i iole imali gde da se vrate, oni su se vratili. Jer prvi utisak Južne Afrike nije baš da se ostaje. Pogotovo taj naš put koji je bio takav kakav jeste. A ja sam čak u jednom vremenu i hteo da se vratim, ali nisam imao $80 da promenim kartu. Za mesec dana svejamo, toliko sam mogao da opstanem i već kad je došlo pri kraju sa fondovima, igrom slučaja, ja sam uvijek tražio poslove po brodovima, jer da budem u mašini brodskoj kao oficir ili već šta. Ali dobio sam ukrcaj, ali trebalo je 2 meseca da sačekam da brod dođe. Pošto ja nisam imao fonda za to, razne ideje se tad rađaju, jer čime bi čovjek mogao se bavi. I setim se ja da mi je otac imao kamenorezačku radnju i da ja to znam da radim. I to bude prvi posao koji sam dobio. Tadašnja moja plata je bila $3 na sat. S tim da sam zadnjih 10 randa ondašnjih dao za taksi da dođem do posla, jer prvi dan da ne kasnije. I na kraju radnog dana sreće bio je naš čovjek Nino Martini. Naš je čovjek, on se zvao Bojan Petrović, pokojni je, ali majka mu je bila Slovenka, pa je 53. godine, pretpostavljam, Nino Martini pobedio na San Remu, pa je onda ona njega prekrstila u Nina Martinija. A inače Durčolac. I tako on mi gleda što ne ideš ti kući, ja kažem pa pravo ti kažem nemam čime i ne znam kako. I čovjek mi tada dao mali kao pick-up Golf i da se ja vratim u taj neki stan gde sam ja rentirao i tako je krenulo. I tu prvu nedelju dana srećam da se plaća nedeljno plate. Jednostavno ni za hleb, ni za cigare, ništa nije bilo, ali
najveće pare koje sam ikad zaradio su tih prvih 450 randa od tog petka, kao što je značilo život i odatle posle išlo nekim drugim tokom. Kad vas lav juri, preskočite 5 metara bez problema. Pudlica kad vas juri, pa mogu i ne moram da preskočim. Ali kad vam je lav za petama, onda 5 metara nije problem skoka. Tako da svima nam je potreban malo taj nivo potrebe da se podigne, onda naše sposobnosti malo više dođu do izražaja. Mi smo došli u zemlju koja je bila puna previranja, koja je, da se maltene počeo građanski rat, da je, treba je se desiti prvi demokratski izbori 1994. Ali pošto smo mi bili opsednuti pukim preživljavanjem, ništa to nama nije bilo. Sad u retrospektivi, ne verujem da bi ko normalno išao u tu zemlju u to vreme iz ove zemlje. Ali to je bilo tako i nekad potezi koji možda i nisu najlogičniji ispadnu jako dobri. Dobar čovjek je dobar čovjek. Crnačka kultura ili njihovih plemena, imate 11 plemena unutar Južne Afrike, za mene je jako simpatična i jako zanimljiva kultura. Recimo, oni nikad dete neće pokazati da je ovoliko, Bože moj, da ga ne prestane da raste, nego uvijek ga pokazuju ovako kao cvet. Znači, imam dete, a mi kažemo imam malog, on kaže imam malo. Onda, ako su blizanci, mi merimo da je onaj koji je prvi izašao gazda, u slučaju te nešto se deli. Kod njih uvijek kažu domaćin zadnji izlazi, prvo izađe gost, pa onda domaćin, tako da je onaj drugi koji se rodi je nasleđuje. Znači, logične su i njihove princip kulture, ako ih doživite otvoreno i bez nekih predrasuda, nego ih vidite za ono što jesu, može jako čovjek da nauči dosta i da izmesti neku svoju tačku gledišta, fiksnu, samo to je ništa više, i da bude otvoren da preispita i svoje stavove ponekad. '95. sam već bio najmlađi menadžer u industriji, u tadašnjoj Južnoj Africi, i jako brzo da 99. došao u poziciju u nekoj korporaciji plafona, što bi bilo sa 26-27 godina. Do te mere da sam uzimao pola para unapred za celu godinu, za početku godine ne bili prešao iz firme u firmu. Kao transfer fudbalera bilo je tako nešto. I sve je to išlo lepo i onda je 99. počelo bombardovanje. I moja supruga i ja smo radili oboje, ali smo prestali da živimo tamo jer smo stalno bili mislima, fizički smo bili u Južnoj Africi, a nikako, a sve ostalo smo bili u Srbiji. I onda dođemo do zaključka da je bolje da mi idemo kući, nego da sedimo ovde i bi tako. Nas dvoje smo 1. aprila 99. ušli s tadašnjim novinarkom Desom Trevizan, nešto preko Mađarske, ne znam nijakako, ali smo ušli u Srbiju u vreme bombardovanja. I proveli sve vreme ovde sa našim prijateljima, ljudima i ja mislim 9. juna je bio Kumanovski sporazum, 12. smo bili nazad u Južnoj Africi. Ja sam bio primadona u poslu, sad ću ja odmah krenuti dalje, ali to se baš nije desilo tako. Moja supruga je odmah dobila posao svoj nazad, a ja pošto sam bio visoko kotiran i oni su, tadašnji ljudi nisu razumeli moj emotivni spram poslovnog poteza, tako da nikako nisam mogao dobijem posao nazad. Rešim da kupim takozvani pika baki i da krenem sam da radim sa pukog očaja opet. I prvi mesec znam da smo tad kupili kuću na kredit, da je moja lepša polovina bila garant tog kredita, ja kao neki uspešni sam trebao skupim novac za transfer. I u tom prvom mesecu rada opet sam skupio dovoljno novca za transfer i počeo da radim. I onda je stigao jedan rođak, drugi rođak, kum, svi tako. I ja sam se de facto samo pomerao da napravim posao za sve njih. Uopšte nisam ja imao ideju da ću ja praviti biznis. Ali to da bi se radilo, ja sam morao da otvorim firmu, da ih zaposlim. I silom prilika sam ja postao biznismen, ne nekom idejom ili promišljenim aktom, nego čisto tražeći najbolju opciju za zadatu situaciju. I onda to je nas četvoro, petoro preraslo u nekih 50, 60, 100 ljudi.
dobili smo na renomeu i tako da je firma porasla i onda smo posle stvorili firmu u Srbiji, pa onda posle satim i onda je to već postao sam ja neki vajni biznismen, ne želeći to na prvom mjestu, niti imajući ideju da to radim. Nikad mi nije bila vodilja to, nego recimo kad je kum trebao da se vrati za Srbiju, jer nije mogao produžiti vizu, onda smo rekli šta će sad kum da radi. Znači, ajde otvorimo neki posao i onda smo videli te žičare na vodi, rekao, hoćeš ti ovo da radiš? On kaže, hoću, ajde da otvorimo i tako smo krenuli. Tako da je svaki posao uvijek bio vođen do dana današnjeg, šta god radim, ne radim da bi zaradio novac prvenstveno, ali svaka firma mora da radi i da poštuje svoje ekonomske parametre. Ali motivacija je da prijatelje i ljude oko sebe, da im pomognete, da oni sami sebi pomognu. Ne da budu na nivou neke pomoći milostinje, nego da budu sami, da kreiraju sami, a neko nekad treba samo malo da pomogne u organizaciji i formiranju tog posla. A onda ljudi preuzimaju i rade taj posao. Ja odlazim kod Save, mada to tada i nije bio trenutak i njegova pozicija, ali ja sam rekao da nemam nikakvih očekivanja. Tako da sam otišao kod Save. Radi cela familija, jedan brat, drugi brat, rođak, niče da rade. Pa, u najbolje vreme je bilo oko 55 naših ljudi, a sad smo prešli posao na neki 20-30 možda, ali imamo tendenciju da sad širimo nove poslove, da se to poveća broj. Posle godinu dana mog boraga u Africi, Sava dolazi na ideju da investira u skijanje na vodi, to jest u nemačko postrojenje, žičare za skijanje na vodi, koje evo već 21 godinu radimo na Adi Cigalni, preduzeće Aqua Ski koje ja vodim, koje ovaj Sava investirao. Jedno od investicija, da kažem, iz tih dečačkih dana moj drug, a danas kum moje troje dece. Velikih ljudi se sećamo ne po tome što su za sebe stvorili, već po onome što su nekome dali. Šireći dobrotu oko nas, istovremeno je učvršćujemo u nama samima. Životni uspeh je pomoći drugima da postignu ono čemu teže, jer nam time oni pomažu da postignemo ono što i mi sami želimo. Tako što je mnogo prijatelja i rođaka zaposlio u svojim kompanijama Šumadija Granit i Satin Granit, Sava Mandić je promenio svoj poslovni svet, ali mnogo više od toga, promenio je svet sebi dragih ljudi. Jer ako imate prijatelja s kojim ste odrasli i on je ostao da živi ovdje, normalno ekonomska situacija mu nije dozvoljavala, sad vi kad dođete od negde, možete jedan da ga povedete u restoran, drugi put čovjek iz pukog dostojanstva neće jer ne može da uzvrati. I onda moramo ili da jedemo parizer na klupi i da se družimo ili da smislimo neki posao kako bi svi mogli opet da se družimo. Da ne dođe do nekog klasnog raslojavanja u finansijskom smislu. Raditi posao zbog toga je za mene uvijek bilo inspirativno. A raditi posao za pare, nema nekog velike, nikad ne bi radio. Pa Sava iz skromnosti nije hteo to da spomenje, ali ja lično znam, pošto sam i dole vodio jedan deo njegove firme i u Africi, njemu su joj na raspolaganju bila jako jeftina radna snaga. Ne kažem da je baš kvalitetna, ali bez obzira mogao je da premosti sa tom radnom snagom afričkom, ali Sava je čovjek koji voli da deli i voli da pomaže. Tako da je Sava plaćao skupe radnike iz Srbije, plaćao skupe avionske karte, dovodio ljude, ti ljudi su se normalno vraćali u svoje gradove, tako da je i to jedna lepa investicija za ta mesta gdje su se ljudi vraćali sa tim zarađenim novcem. Ja verujem da je baš uputno raditi sa našim ljudima i sa familijom. I ako to mogu i Grci, i Italijani, i Jevreji, zašto mi ne bismo mogli? Ali mora čisto se definišu da budu tačna pravila igre. I kad je vreme poslovno, ne možete vidjeti igrati fudbal. Sada za 2 minuta igrate hokej na ledu, znači tipa namešamo familiju u poslu, ne sad razgovaramo u poslu, nosimo teše šire te pozicije, poslovne su priče. Kad se to završi, onda može sve, može i se bijemo, posle nije problem, ali dok je posao, postoji hijerarhija, postoji ko šta radi. Ništa lično nikad nije, to je samo posao. Čitava ideja je kreirati što više firmi poslova i pustiti ih.
Ja verujem da znajući svoj karakter, ako bi bio predugo u toj firmi, da ne bi bilo dobro ni za tu firmu, ni za mene. Zavisi kako šta ko doživljava život za mene, stvarno. Bilo je momenata izazovnih, ali nešto teško da je bilo ne. Sve je to normalno, dođete tako s grlom u jagode, krenete, normalno je da udarite u dno, normalno je. Ali to je takva igra, znači. Bilo bi glupo sad da ja očajavam zbog nečega što sam sam izabrao. Imamo crkvu jednu u Južnoj Africi, jednu u Botsvani. Jako je dobra zajednica, ima ta kulturna klub i kulturno-umetničko društvo. I okupljaju se ljudi, rade i uglavnom pomažemo jednim drugima gdje možemo i kako možemo. Nemamo taj koncept da komšija crkne krava ili nešto u tom fazonu, nego različiti smo ljudi u različitim profesijama, različitih načela, ali zajedničko je da smo svi opet potičemo iz Srbije i da ako možemo jednim drugima pomognemo, ako ne, onda bar mu ne odmažeš. Tako da ima mnogo dobrih ljudi da imaju neke. Recimo Dragan Davidović se skorije vratio. Tudenić je Foranić, Đorđe Gajić, Tibor Astaloš, Ognjan Bulatović, braća Milovanovići koji imaju lance, restorane i sve. Ali sasvim, sasvim ok ljudi. I obični ljudi nisu ništa preterano nadobudnili. Ne može dete da ide u školu, vi ga vozite u školu, vi ga kupite iz škole. Znači da bi vam se dete školovalo, mora da imate jednu osobu, jedan auto. Ne postoji javni saobraćaj. Svi živimo u nekim vrstama kompleksa gdje su ograđeni žicom, električnom strujom, securityjem i sve to kako ide. Znači živimo u nekim zlatnim kavezima, što je moj pokojni otac govorio kad je to video. Način života kao što se živi u Europi i ovdje, to ne postoji. Znači vi vaše dijete de facto vozite, da se vidi s društvom, onda čekate ga završi, onda vas obrazovne, onda koja god je dobavi, odete i pokupite. I to ide tako. Ide se po starima tržnim centrum, sve to radi. To je Johannesburg, Cape Town je već bolji. Znači, ogromna je zemlja. Znači, Johannesburg jeste centar novca, samim tim i centar kriminala. Jer mnogo blizu žive ekstremno bogati i ekstremno siromašni. I to rađa enormnu stopu kriminala. Koji je na moment jako brutalan, nelogičan, ali takav je. Ja živim i u Srbiji i u Južnoj Africi sa tendencijom da što više vremena živim u Srbiji. Znači, Južna Afrika nikad neće biti zatvorena priča, ali će vreme boravka tamo i ovdje biti sve više u korist Srbije. Zanimljiv koncept. Lepo je svugdje. Može da bude lepo i ovdje i ondje, ali ta osjećaj slobode, ja bih rekao, da možete u svakom momentu da stavite ruke u džep i da odete gdje god vi hoćete, na koju god destinaciju u svetu je dovoljno. Možda nikada i ne odete, ali osjećaj i spoznaja to možete, za mene podrazumeva neki mir. Bajka od zemlje. Ja toplo preporučujem svakom da posjeti tu zemlju. Imate 3.500-4.000 km obale prvo. Dva okeana, Indijski topli i Atlantski hladni. Johannesburg je na jednoj visoravni, čitava mah 800 metara. I Johannesburg je, nemojte ići u Johannesburg kao turiste, jer Johannesburg je jedini grad te veličine nastao na krajnje neprirodnom mestu. Znači nema reku, to je najveća botanička bašta na svetu, jer je sve zasađeno, ali je nastao zbog zlata. Znači, prvi ljudi su tu došli 1886. godine, našli zlato, pošto su Englezi proterali te Holanđane iz Cape Towna gore, oni su otišli. Onda su našli zlato i onda je nastao prvi i drugi anglo-burski rat. 30% svog svetskog zlata je došlo iz Južne Afrike. Znači, to je jako mala zemlja, ali sa ogromnom količinom zlata. Ako je na ovom celom svetu 100 kg zlata, 30 kg je došlo iz Južne Afrike. I ko su prvi ili prvi naseljenici? Oni ih zovu Mavericks, znači bakabunde,
prostitutke već kako ide. I Johannesburg, duh tog grada je hit and run, znači zgrabi i beži otprilike. Dok već Cape Town i sve ostali gradovi su predivni za predivna priroda, predivni putevi, infrastruktura, imate šume. Rainforest, znači imate kao u Amazonu šume, imate pustinje, imate reke, okeana. Predivno za jedan turizam. Ali ne, ljudi često naprave grešku i dođu u Johannesburg kao turisti, a to je zadnje mjesto da treba. To je poslovni turizam, znači ako imate neki posao da završite, ali Johannesburg je grad za posao. Nije glavni grad, nema ni jednu diplomatsku političku konotaciju. Sve je isključivo vezano za novac. Sve se vrti oko toga. Stvarno nemam neki predumišljaj o tome. To su krajnje, u momentu se dođe neka slika i to je taj neki impuls koji čovjek, svako od nas ima taj impuls, neku prvu misl o nečemu i onda kasnije mi to sami raznim sumnjama odagnamo. A u stvari možda je to bila najispravnija. Kad naučimo da slušamo svako od nas, samog sebe i te, kako kažem, nema druge šanse za prvu impresiju. Znači, prva impresija, ne možete da ponovite više. Znači, to u tom momentu pap, nešto vi vidite i ako poslušate to, kogoda je to nelogično u odnosu na trenutno okruženje, možda je logičnost nekog drugog. Ali poriv toga je stvarno da napraviti najviše dobrog za najveći broj. Ništa više od toga. Životni put je poput okeana, gdje moraš odlučiti kojim talasom ćeš krenuti, a koji ćeš izbeći. I kao kod portugalskih moreplovaca, ponovilo se ono što se desilo mnogo vekova pre. Na mestu gdje se sudaraju Atlantski i Indijski okean, Sava Mandić je upoznao zemlju koja je na njega bacila mrežu punu emocija, ne sluteći da će upravo u njoj pronaći svoje mirno more. Kroz javu i san, sretao sam dobre ljude skoro svaki dan. Daljina, dim i prašina,